U Bibliji piše ne počini zločin ubistva. Sin Željka Mitrović je zgazio ženu kolima u alkoholisanom stanju i nije odgovarao za to. Kako to Miroljub objašnjava, a puna mu usta Biblije? Miroljub je jako kontradiktoran, sve priča kako njemu odgovara. Nikada neće da prizna da nije u pravu. I naravno, za ovo pitanje će naći odgovor koji njemu odgovara, koji nema veze sa mozgom. Molim te, pitaj ga ovo. Do sada sam postavio mnoga pitanja, nisi ga pitao, sva su vezana za njegovu kontradiktornost. Evo, prijatelju, pitam, tako da nema više to da pišeš, da ne postavljam pitanja. Ova emisija je poznata po tome što postavljamo sva pitanja, naravno koje su, da kažemo, normalna. Neki gluposti nećemo, kao što su, nećemo da pominjemo i tako dalje, tako dalje. Izvolite, gospodine Petroviću. Pa ne znam zašto on postavlja pitanje kad kaže da ja neću da odgovorim i tako dalje. Ne, kaže da ste kontradiktorni, da jedno pričate i tako dalje. Pa dobro, ne znam zašto da postavlja pitanje kad sam ja kontradiktorni. Treba, prijatelju, da postavljaš pitanje nekome koji će da ti da odgovore koji nisu kontradiktorni. Ali ja odgovorim na ovo pitanje. On je ovde iznova razne optužbe na račun sina Željka Mitrovića. Ja nisam video sudski izveštaj da je njegov sin bio u alkoholisanom stanju. Nisam vidio izveštaj da li je on prošao na crveno ili nije prošao na crveno. Na osnovu onoga što sam ja pročitao, on nije prošao na crveno, ne znam, ali nisam vidio nikav izveštaj da li su kamere to snimile. Tako da to što si ti, prijatelju, rekao za sina Željka Mitrovića, nemaš nikakve dokaze za to. Ono što ja znam, znam samo ono što sam pročitao u medijima, a to je da otac nastradale devojčice, uopšte nisam pročitao, ja sam čitao neke njegove tekstove, izjave, otac nastradale devojke nigde ne spominje nikakvu, uopšte ne okrivljuje sina Željka Mitrovića. Ja to nisam video. Ja ne mogu sad izvlačiti zaključke na osnovu nečega za šta nemam argumente, ali ovaj, kako se zove, gledalac, on je verovatno vidovit, kao vidovita zorka, i on zna šta se desilo, on zna bolje nego one kamere koje su to snimale ili nisu snimale i tako dalje, tako da nemoj da se baviš optuživanjem drugih ljudi bez ikakvih argumenata. To što ti se možda ne sviđa Željko Mitrović, a sviđa ti se Veselin Simonović ili onaj Milan Ćuruvija, a onaj Milan Ćulibrk, kako se zove, to je tvoj problem. Tako da nemoj da se baviš ti drugim ljudima, nego bavi se sobom i nemoj da pričaš o stvarima koje ne poznaješ. Tako da, eto, to je ono što ja znam o tom slučaju i ne bih da pričam o stvarima koje ne znam.